Danas smo mi došli, pridružili smo se organizaciji Visoke škole zajedno sa Udruženjem prijatelja i dece. Mi smo iz škola 8. septembar došli sa jednom tačkom da uveličamo ovu vašu proslavu. Ja takođe sam profesor Visoke škole, eto, tako da smo se rado pridružili ovoj organizaciji povodom dana. Što će dečice moći da vide danas? Danas će naši gosti videti jednu muzičku tačku na engleskom jeziku, prvo deca drugog razreda osnovne škole 8. septembar, a zatim će profesorka Emilija sa njima zajedno da odradi jednu muzičku radionicu, a posle toga sledi likovna radionica za sve učesnike, tako da će imati prilike i da nešto nacrtaju, naprave i tako dalje sa profesorima likovnog. A da li to znači da će i ona deca koja su došla da proprate sve ovo moći da se uključe u radionicu? Naravno, obe radionice uključuju svu decu i goste i domaćine, tako da će sva deca zajedno da radi.